Opa! Hoćeš video nazad? Ja. Šta ja skolim opet tu? Neki je van što bliži. Vidi ti njemu što bi... Aj on sam nek toj. Sad bi trebalo... Sad bi trebalo da ti god. Vidim kad piše. Aj još, aj još. Ne moramo ništa pomoći. Došli. Moramo gledat. Jebote, teško, teško. Vidi ovo. Op, op. Aj malo napred. Aj još da izravnaš trikom. Dobro. Mora li tako vozi? Čekaj, ne krivo. Vozi, vozi, hoće. Ja i ti. Te. Treba li mi ga štema dva dana? Dva dana mi ga. Ja i ti. Evo ima i Gali. Dobit ću poslije, ljudi. Ovo je od mlina. Oni stubovi. Kraj mlina, što je zgrada bila na... Pa ja. Ajde pusti vodu. Ja pustimo vodu, recimo. Ja i nas snima, ko ti dade 10 maraka? Uje. Kogod hoće mora stati. Ja, ja.